Što je vam mora? Vidi kako istiš. Dobar dan, recite mi malo situaciju u 3. maju i o stanju. Ne, žutu malo stavi, daj. Recite mi malo situaciju u 3. maju, vi ste tu šefili. Ševarevdić! Pa ja mislim, ja sam inženjer Rakalo. Situacija u 3. maju. I moram gledati u kameru. Ja. Jako je nategnuta. I plaće. Dobro, recite mi molim vas malo, načuli smo neke informacije da dolazi do iskorištavanja raznih kooperanata. Sa 2 O, imamo tu neki čelavi, neki čupavi, neki što neće. Ajde! Šta mene spominje Dobar ti šemširi. Ovo se zove bogatstvo. Ovo je dobitna kombinacija. Je, to će Čupiću Ovo donesti tu bogatstvo. pogodi mi 400 kuna i idemo čaj iz ove rupe. Sad ti ga zabio, Daj još malo, daj. A? Ti se zameti se! Zameti se! Dizalice mi poraz ne svira, jako Ode on baju. Kilo, Jack.